Dobro, Marko, sad neki tvoji dalji planovi. Planovi su da odmorim glavu, naravno da se povratim. Jel bežite ti Luno negde što ona je rekla? Da, da, idemo uskoro samo da rešimo ovaj sad prvi udar što imamo ovih nekih nedelju dana, desetak dana, pa idemo naravno na odmor jedno mesec dana, onako kvalitetno da odmorimo u miru, bez ikakve buke, bez ičega, znači ono da baš damo oduška sebi, ono maksimalno. I isplanirao sam svašta nešto. Biće tu raznih izleta, eto, to mogu da otkrijem. Misliš, naprimer, izleta vas dvoje, dodete na izlet? Naravno, ići ćemo, na primjer, na pecanje, eto, jedno. Tako ti to bude interesantno. Kako ne, brate, to je to. Na jezero, jedno prelepo jezero, prečisto jezero, gde je prepuno ribe, a ne mogu da kažem lokaciju. Nemoj, da bude problem. Tako da ćemo, eto, i čak i na pecanje. Sipit jedan dan od tih 30 dana će biti i pecanje. Eto, to sam prvi put otkrijem. Ali po Srbiji, znači, će biti akcija. Da, Srbija, da. Kao promoteri turizma sad za ovu sezonu, normalno. Mensure, šta ćeš ti sad dalje? Sport, muzika? Sport svakako tu ide uz mene, tako kako sam i krenuo. E sad, muzika, razmislit ću o tome pošto odmorim sebe. Ali svi su dobro reagovali na tebe, pokazuju se stvarno dobar talent. Pa imao sam tu par nekih ponuda, ali nisam dovoljno odmoran da bih definitivno mogao da donesem odluku što ću i kako ću. Ali uglavnom imam u planu, e sad vidjet ću, tu ima i ulaganja dosta. Svašta tu ima nešto. Trenutno možda nisam u jednom dijelu spreman, ali ukoliko bude bilo neke konkretne i korektne ponude, razmislit ću o tome. A što je sad dalji korac? Ili idete u Crnu Goru ili ideš ti? Za sad smo tu baš zbog ovih emisije i dešavanja koje idu po izlasku iz zadruge i interese javnosti. A planovi za Crnu Goru, vidjet ćemo kako stoje stvari sa granicama. Ja sam upravo prije nego što sam ulazio u emisiju kontaktirao druge da vidim, da pozove ambasadu, da vidimo kako ide to, šta ide, da li koliko se čeka karantin i tako dalje i tako sljedeće, da li se može uopšte ući. Poznato mi je da ja mogu otprilike ući posle 15 dana, nakon 15 dana karantina, ali da možda Mina ne bi mogla sići dolje zbog toga što je državljanin Srbije. Da, dobro. Postoji neki sport, to mi je poznato.